teoretska znanja što se tiče oblasti obnovljivih izvora energije, naravno solarne energije. Ja sam davno shvatio da je to za pojedince može bude isplativo, za privredno društvo može donekle, ali za državu da je to utopija. I ne postoji ni jedan iole ozbiljniji elektroenergetski sistem na svetu koji počiva na obnovljivim izvorima energije. Drugi problem jeste što je prvih 10 proizvođača električnih automobila, prvih 10 su kineski brendovi. Znači Tesla 11. Znači o evropski oni nisu na karti. Postoji i logično priznanje zašto se to desilo. Recimo, taj nama najpoznatiji, najbliži akcident u Černobilu se desio, to je bila nuklearna elektrana koja je služila za proizvodnju plutonijuma. Plutonijum je gorivo, pogonsko gorivo za atomsku bombu. Iz razloga što je ta elektrana služila za proizvodnju plutonijuma, bila pod kontrolom vojske, ceo sistem komande je zakasnio 24 sata jer neko tamo nije teo da prekine proizvodnju. Znate, kad mi zamišljamo nuklearnu elektranu, mi vidimo onaj betonski štit. I on, praktično bezbednost, izgradnja nuklearne elektrane, 70% troškova odlazi na bezbednost i asanaciju terena kada ona završi svoj životni vek. Mi da hoćemo da ga skladišemo, neko neće da nam da. Iz dva razloga. Pod jedan, da taj materijal ne dođe u ruke terorista da naprave prvi atomsku bombu. Dva, možda bi mi ponovo mogli da imamo respektabilnu armiju, kao što je bila jedna, pa da naša armija počne da pravi oružje sa siromašenim uranijom. Finansijsko ono što donosi pare, najvrednije je ta reverzibilna elektrana Bajina Bašta Perućac. To je mašina za štampanje novca. Pitali da li bi više volao nuklearku ili Đerdap 3, više bi volao Đerdap 3. Veći je benefit. Reverzibilna elektrana uz jednu nuklearnu elektranu, pa to je prava stvar. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Glas inženjera. Hvala vam što nas pratite, hvala vam što ste tu uz nas. Iako broj subscribera raste, raste polako i ja vas molim da ukoliko to niste uradili, a pratite nas, obavezno se subscribeujte na naš kanal, pratite nas na društvenim mrežama i budite uz nas i dalje. Moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, Miloš Zdravković, diplomirani inženjer elektrotehnike i šef odseka za energetski menadžment u Putevima Srbije. Jesam dobro rekao, Miloše? Pa, to je odelenje, rukovodilac odelenja. Rukovodilac odelenja, ok. Dva odseka, odsek za telemenadžment i odsek za energetski menadžment kod nas. U svakom slučaju, dobrodošao. Hvala ti, bolje te naš. Hvala ti što si ovde. Razmišljao sam kako da te najavim, pa sam onda ispratio, pošto gostuješ, hvala Bogu, po medijima i sve, i uglavnom te najavljuju kao stručnjak za energetiku. Tako je. Tako da, eto, i ja se teo te najavim onako kako spada zbog onog prvog razloga što si tu kao inženjer elektrotehnike, ali svakako teme o kojima ćemo danas pričati su uglavnom teme vezane za energetiku, za zelenu i ne tako zelenu i svu ostalu energetiku, odnosno proizvodnju i sve ostalo, da kažem, što je meni jako zanimljiva tema i iskren da budem, već neko vreme sam se trudio da nađem, da tako kažem, relevantnog gosta s kojim bih mogao da pričam o tome, i zato sam jako srećan i zadovoljan što si ti ovde, jer smatram da si prava osoba za priču o tome. A ja sam srećan što si me najavio kao diplomiranog inženjera elektrotehnike, kao najstručnjaka za energetiku, jer energetika je suviše široko polje i to je ovako preambicijozno reći, stručnjak za energetiku. A dobro, ali u svakom slučaju, ja moram da kažem, evo sad, ajde na početku, jednu moju impresiju koja nema veze nikakve s tobom, pošto sam u sklopu malo i pripreme, da kažem, razgovora i svega, ja i pratio naravno i tvoja neka gostovanja, ali pogledao sam i neke podcaste gde je bilo razgovora i sad o nuklearnim elektranama i sve, konkretno Agelast kod Galeba i još neke stvari. Ja sam čitao malo i komentare i sve, i ljudi su mnogo podeljeni na i sve posmatraju kao da je neko za ili protiv nečega, i onda pod obavezno sve što pričaš to mora da bude zato što si za ili si protiv. Ono što mene je u startu, da kažem, kupilo kod tebe je što ti pričaš svoje mišljenje
i o svemu imaš i za i protiv, imaš svoj argument i ne interesuje te da li neko drugi za ili protiv. I to su stvari koje, kako bih ja rekao, s druge strane ti pričaš svoje mišljenje i to je ono što bih hteo da naglasim evo ovde na početku, da sve ono što pričamo i ti, pa i ja koji mnogo manje znam o tome od tebe, ali to je naše mišljenje. Ako se neko ne slaže, slobodno može da se ne slaže. Absolutno. Ali, gde svi isto misle, niko ništa i ne misle. Naravno. Ja ću pre svega te pitam, evo, onako kao uvodnu neku temu, kako si se ti opredelio za ETF i za elektrotehniku? Uf, pa to nije bila moja odluka, to je bila odluka mog pokojnog oca koji je bio fizički dominantni u odnosu na mene, što nije teško. Pod jedan, pod dva, kasa je bila kod njega, tako da bi ja mogao da imam normalan život, bez obzira što je majka Beograđanka, ja sam inače završio gimnaziju u Zaječaru, bez obzira što sam ovde i babu i dedu, mogu da biram gde ću da živim, znači jedini način da ja mogu da studiram u Beogradu, da pratim svoju generaciju, jeste bio da upišem ETF, drugo nije bilo, odnosno tata je uzio izbor na elektrotehniku i elektrotehnički. Kad sam ga pitao, dobro elektrotehnik, ko je drugi elektrotehnički, pa dobro elektrotehnički, pa elektrotehnika, shvatio sam da je sad ne. Sada mogu o tome nekako i drugačije da pričam, ali to je tada bilo bolno. Posle se ispostavilo da to ipak bila dobra odluka, dobra škola koja omogućava pristojan život i omogućava vam da imate široko obrazovanje, da imate prilično veliku nezavisnost kao jedinka, da možete da birate gde ćete da radite i da možete da radite kreativne stvari i da, uslovno rečeno, pomažete i drugim ljudima. Da, i dobra, ti si, evo, još jedan od dobrih primera, ja ovde, pričali smo skoro, ajde da kažem, u sklopu ove neke ove naše akcije i svega, pričali smo skoro s nekim gimnazijalcima, i kad smo pričali o elektrotehnici, ja kažem, ja kad sam bio klinac, ajde tako, srednjoškolac i sve, za mene neko kaže, elektrotehnika, to znači da se baviš strujom. I posle shvatiš, normalno kad upoznaješ ljude koji su završili sve, da to nije baš tako usko. Struje je samo jedan mali deo. Tako je. A evo ti si posle fakulteta otišao odmah u puteve Srbije, je li tako? Tako je. Kako je, kako bih rekao, kako je bilo na početku? Pa moje prve... Ajde da kažem, evo, u putevima Srbije si od prvog dana do danas i pretpostavljam da si tako i napredovao. Tako je. Znači, u putevima Srbije prvi moj posao je bio sistem administrator. Znate, obično kad završite ETF, vi znate nešto o kompjuterima više od prosečnog građanina ove zemlje. I to je bio prvi posao. Posle toga sam radio kao inženjer, običan. Znači, kad sam vršio pripravnički staž i sve to. U sektor za strategiju, projektovni razvoj u odjelenju za plansku dokumentaciju, pa sam posle izvršno ove godine postao i glavni inženjer, pa sam onda osnovao i svoje odjelenje, počeo da se bavim energetskim, onda je stupio taj zakon kakav jeste i mi smo morali da se bavimo menadžmentom energije na način na koji se bavimo. Sada sam ja rukovodac odjelenja, imam dva odseka, imam svoje glavne inženjere, imam svoje inženjere, imam svog sistema administratora i sve ono što je bilo nekad, što sam ja išao redom. Ali to je dobra firma, dobra investorska firma, gde ako neko ide postupno, može da prođe dosta toga. Znači, bio sam sistem administrator, pa inženjer inženjer početnik, pa sam onda počeo da idem na terene. Naravno, tad nisam imao inženjersku licencu, ni projektantsku, ni izvođačku, pa sam posle i to dobio, pa sam bio posle i nadzor, pa sam postao posle toga i glavni inženjer, tako se zovu formacijske, nisam ja bio glavni inženjer u firmi. Pozicije tako idu i tako je išlo postepeno do sada kada sam rukovodilac odeljenja za energetski menadžment. E, sad se bavim svim i svačim. Pa to, čime se odeljenje bavi u sklopu puteva Srbije, da kažemo? Pa znači, naš prioritetni posao je da obezbedimo električnu energiju za puteve Srbije za 404 naša objekta, kažem objekta, zato što su to na 404 mesta plaćamo električnu energiju.
kada smo počeli time da se bavimo, kada sam ja počeo da se bavim time, mi smo plaćali na 190 mesta, došli smo, znači period izgradnje je veoma veliki, užurban, i sve ono što dođe, znači tuneli, neki administrativni centri, mostovi, osvetljenje, javna rasveta, raskrsnice, to mi održamo na, pre svega na autoputevima, putevima prvog A, prvog B reda, znači to magistralna, odnosno dužina naših puteva je preko 17.000 km. Mm-hmm. Eto. I osnovni zadatak je da obezbedimo električnu energiju, sigurno snabdevanje, zarad bezbednosti saobraćaja, to je prva stvar. Druga stvar je da se bavimo uštedom energije, ideja je da se bavimo uštedom svih vidova energije, ali u ovom trenutku mi smo glavni akcent bacili na uštedu električne energije. Mm-hmm. Jer smo mi veliki potrošači električne energije na nivou blizu milijardu dinara na godišnjem nivou. Aha. To je prva stvar. Druga stvar, razvijamo kroz monitoring javne rasvete. Imamo i odsek za telemanagement, koji počiva na nivou transformatorskih stanica, odatle već počinjemo da pratimo kvalitet električne energije i sve ono što mi dobijemo, pa onda do razumnog ormana, do krajnjeg potrošača, recimo da je to javna rasveta. Inače, mi se ne bavimo samo javnom rasvetom, znači mi moramo da obezbedimo nesmetan način da funkcioniš u sistemi za bezbednost saobraćaja, pre svega tunelski operativni centri gde se vrši monitoring saobraćaja, onda uređaje za bezbednost, znači to su oni veliki ventilatori koji izgledaju kao avionski motori, strašno veliki potrošači, ali moraju, bez njih ne može, to su pravila evropska i svetska za bezbednost saobraćaja. I sad kolege saobraćajci, oni upravljaju saobraćajem, a mi upravljamo energetskim tokovima. To je to. E, onda pri izgradnji, znači učestvujemo, moje kolege i ja, u pisanju projektnih zadataka, mi smo zaduženi kada se, kao investorska firma, znači svi autoputevi počinju kod nas i na kraju se na upotrebu predaju nama, znači pisanje projektnih zadataka, znači u domenu telekomunikacija i energetike vezano za moje dva odseka i za moje odelenje. To moje kolege i ja radimo na tome. Prilikom izvođenja radova, to je sada već moj glavni posao u ovom trenutku, ovo kolege rade. Ja sam počeo sa tim, ali usmeravamo, znači glavni deo je izmešan infrastruktura, znači kad gradite putevi su linijska infrastruktura i vi kad trasirate neki put kad prođe, znači neizbežno je da morate da izmešate dalekovode, morate da izmešate telekomunikacijnu infrastrukturu, gasovodnu, naftnu infrastrukturu, pruge, neke puteve nižeg reda, vrlo često, to je sad, nivoji su različiti, znači najveći problem pri izmešanju su dalekovodi, koliko god banalno zvučilo, to je najteži posao i najzahtevniji, naročito kad nađemo na EMS-ove dalekovode. Sad zbog vaših gledalaca, ne znam koliko široko da idem, znači znamo niski napon, srednji napon, visoki napon i znači dalekovodi mogu biti u vlasništvu EDS-a ili Elektromreža Srbije. Sad ti dalekovodi Elektromreža Srbije, kada su evropska interkonekcija, znači da bi došli do samog termina isključenja dalekovoda, nama je potrebno 2 do 3 godine. Aha. Jer se ono pitaju vlasti naše zemlje, Elektromreža Srbije, već moramo, zato što su mreža dalekovoda, znači to je jedan sistem cijela Evrope umrežena. Mi večeras, evo, snijamo ovu emisiju, mi ne znamo odakle nama struje, odnosno električne energije dolazi, da li iz Tenta, iz Đerdapa, Kozloduja, Pakša, Krškog, mi to ne znamo. Jednostavno, kad je negde ima viška, on ide tamo gde je nema i to tako funkcioniše, i to tako dobro funkcioniše već 50 godina. Iz tog razloga je to najkomplikovanije izmestiti. E sad, ima tu zaštite, ima svega toga. Onda kad spustimo na taj niži nivo elektrodistribucije, to je dosta lakše. Gradimo nedostajuću infrastrukturu, znači za potrebe izgradnje. Prvo za izgradnje mi moramo da obezbedimo našim kompanijama koje rade kao naši izvođači
Znači, za nas rade Bechtel, radi Azvirt, radi Tešijapi, radi 4C, Power China, znači lista naših izvođača stranih je impresivna, takođe naše velike domaće kompanije. I sad, znači, mi treba da im obezbedimo električnu energiju u vidu gradilišnih priključaka, privremenih gradilišnih priključaka, pa sve to ide da bi došli do krajnje, znači, ono, priključenje, znači, vrlo vodimo računa kada radimo nešto, znači, oko toga, oko vođenja instalacija, paralelnog vođenja, ukrštanja i izmešanja zaštite postojećih. Posebno izazov za moju ekipu jeste ta nedostajuća infrastruktura i izmešanje dalekovoda. To je ono što je najkomplikovanije. Pa treba, zato sam i rekao, neka slobodno, neka bude i šira priča, zato što mislim da su to sve stvari koje ozbiljno utiču na projekat jednog linijskog objekta, kakvi su putevi. Tako je, ako mi ne uradimo naš deo posla na vreme sa kolegama iz koridora, sa kolegama iz elektrodistribucije, elektromreža Srbije, Srbije gasa, Transnafte, Telekoma, SBB-a, Jetelac, Cetina, znači železnica, naši izvođači stoje, onda to poreski obveznici plaćaju, znači klejmovi dolaze, da uprostim i banalizujem stvari, jednostavno mi moramo da stvorimo uslove da se to radi. E sad, ono što je čar inženjerskog posla jeste da vi kao inženjer možete da upropastite neki projekat, a možete i da ga oplemenite. Dobre inženjerska rešenja, ja sam imao sreće, probavljeno sam da sam išao postepeno kroz karijeru da učim od najboljih i da sam od projektnog biroa preko gradilišta prošao sve faze, tako da razumete, video sam kada inženjeri upropaste neki projekat kako za izvođenje naprave čudo, u smislu da je to veoma izazovno da se izvede, a još gore u eksploataciji, da to bude teško za održavanje. Mi u Putevima Srbije imaju odelenje za održavanje, ovo koje posebno jake dobre inženjere ima, znači, ali jednostavno ako se ovde na nivou projekata, pa onda posle, znači, zezne stvari, da tako kažem, probleme postaju veoma, veoma veliki složeni. I onda, znate, opet druge strane, kada uradite nešto dobro, nađete kreativno rešenje, to može da i pojeftini investiciju, a već da ne govorimo o tome da je eksploatacija tog objekta, odnosno te infrastrukture mnogo, mnogo lakša, mnogo ekonomičnija i tako. Dobro, to su stvari koje donose i ličnu satisfakciju i zadovoljstvo, da kažem, kad se nešto reši, što je problem i naravno iskustvo i sve što se skuplja iz toga. Tako je. I zato i jeste lične reference, moje kolege dobijaju ozbiljne lične reference, ozbiljne znanja, to dobro, ozbiljno smo i plaćeni. To nećemo ulaziti. Treba da bude tako. Ako je tako, onda mi je drago. Dobro, ajde sad, ne znam, mnogo je nekih stvari i tema o kojima si pričao što se tiče energetike, da kažem, i koje smo pratili, ali evo ovde, ajde, pomenuo si za početak struju i elektroenergiju, trenutno je, mislim, ne trenutno, već neko vreme je stvarno onako tema vrlo aktuelna i oko smanjenje emisije CO2 i samim tim uklanjanje, odnosno prestanak rada termoelektrana, da li da ili ne. S druge strane, proizvodnja energije obnovljivim izvorima, solari, vetar i ostalo. E sad, ajde da krenemo redom, pošto to nije tema samo kod nas, to je tema sada u celom svetu, da kažem. I ono što sam ja, pa mogu da kažem zahvaljujući tebi, odnosno tvojim objavama, pa onda nastavljam i dalje preko Googla i svega ostalog, ispratio, to su ta neka dešavanja i po Evropi i po svetu, ti ćeš svakako to bolje reći, ali eto, šta je sad, došlo je do tih nekih preporuka da to se sad prelazi na zelenu, gase se elektrane, da li je to dobro, nije dobro, šta ti misliš ovako, ajde da se prvo vežemo za termoelektrane i za proizvodnju struje na ugalj. Pa da bi odgovorio na to pitanje, vrlo je kompleksno, znači da li je dobro, pretpostavljam da bi to trebalo da bude dobro, ali da li je moguće, bojim se da nije. Eto. Znači u politici ima mesta kompromisima, a u fizici kompromise nema.
zakoni fizike su zakoni Boga i to mora se poštuje. E sada, postoje države koje su se u 19. veku obogatile na industriji uglja i čelika, razvile svoju industriju, uzročno poslovnu nauku i probali su da nametnu svoje viđenje i koncept ostatku sveta za budućnost. Međutim, to baš nije ispalo tako kako su oni mislili, pre svega u Zapadnoj Evropi, pre svega u Saveznoj Republici Nemačkoj. Da. Posledice već sada osjećaju, a bojim se da će u budućnosti te posledice biti još veće. Sad, da bi se bavili energetskom analizom, da bi bili energetski analitičar, teško je to raditi, a da ne trgujete na berzi. To je svakako jedno od mojih pitanja bilo, eto, pošto sam ispratio i to i u gostovanju nekim da... Dobro, pa da, znači kad počnete time da se bavite, onda jednostavno vuče vas da probate da nešto i zaradite. E onda kad počnete time da se bavite ozbiljnije, da to više nije amatersko, onda sagledate više aspekt. I tu kada se donose takve odluke ne bi trebalo da utiču na vas emocije, ono što volite i čemu naginjete. Ja sam se po završetku ETF-a, posle nastavio školovanje na istom tom ETF-u, Master of Science na smeru fizičke elektronike i doktorske studije tamo. I ja sam se baš u krajnjem slučaju bavio obnovljivim izvorom energije i sa te pokušaj naučne strane, znači, ali u svakom slučaju te neka akademska znanja ima, odnosno zvanja, pardon, ja se izvinjam. Kada sam rekao čime se bavimo u Putevima Srbije, ja sam osnovao to odelenje, ja sam jedan od prvih licenciranih energetski menadžer u Srbiji, ali spletom okolnosti imao sam velike budžete da se njima igram. E sad kad uzmete neki sistem gde se 50 godina nije radilo, da se radilo što su moje kolege, ja sam falio moje kolegi i se razo se falio, nego jednostavno svet se nije bavio time, uštedom energije. Bavili su recimo Japanci, bavili su Nemci, ali drugi ne. Vi onda postignete neke rezultate. Sad u oblasti energetskog menadžmenta je jedan dogovor sa menadžmentom da koliko uštedimo u prethodnoj godini, toliko imamo budžet za sledeću. Tako da smo mi došli do toga, mi ćemo sa projektima iz ove godine instalirati preko 1 MW solarnih elektrana. Kompenzovali smo reaktivnu energiju, svašta nas smo radili. Ali znači, ja imam i praktična znanja i teoretska znanja što se tiče oblasti obnovljivih izvora energije, naravno solarne energije. I ja sam davno shvatio da je to za pojedince može da bude isplativo, za privredno društvo može donekle, ali za državu da je to utopija. I to pokazuju energetski bilansi. I ne postoji ni jedan iole ozbiljniji elektroenergetski sistem na svetu koji počiva na obnovljivim izvorima energije. Znači, bazični izvori su osnova svake elektroprivrede, jer svaka elektroenergetski sistem je dizajniran da radi na konstantnom naponu 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Kad, znači, uključite obnovljive izvore energije, vi tu konstantnost nemate. Znači, vi morate da imate neki backup. E, taj backup, najbolje što smo mi, kad kažem mi, mislim na čovečanstvo, smislili jesu reverzibilne hidroelektrane, to je kad govorimo o električnoj energiji. To je svakako jedna od tema. Dobro, pričat ćemo i o tome, ali evo, teo sam da kažem, ajde da rasplinjavam se, znači, bojim se da je nemoguće napustiti bazične izvore energije. Da li mi trebamo, mi kao državne Republike Srbije i kao odgovorni pojedinci, ali i mi kao čovečanstvo da koristimo svaki dašak vetra, svaki fotok sunca, da, trebamo, ali moramo biti svesni njihovih ograničenja, dokle to može. Svaki elektroenergetski sistem se bazira na termoelektranama. Da li je termoelektrana na naftu, na gas, na ugalj, ili je to pogonsko gorivo, nuklearna energija, zato se i dele, mislim, u suštini to su termoelektrane i nuklearna elektrana je termoelektrana, ali isti princip, sve samo pogonsko gorivo, drugačije i sa aspekta bezbednosti se odvaja taj. Znači, bez toga nema.
Druga stvar, kada pričamo o totalnoj neutralnosti, znači ljudi prenebregavaju činjenicu, naročito su u Evropi, da uvođenjem obnovljivih izvora energije mogu da smanje zavisnost od gasa, pre svega ruskog gasa iz geopolitičkih razloga. To se pokazalo kao totalno pogrešno, pazite, svako ko se iole bavi energetikom, trgovinom energenata, shvatio je da je veza između gasa i struje direktna, linearna. Aha. 1 megavat električne energije je vezan za 2 megavata gasa. Zašto je to tako? Što više obnovljivih izvora, više gasa. U ovom trenutku u Evropi, u toj zelenoj Evropi gde se baš ide i baš se gazi ta priča, znači proizvodnja iz električne energije iz gasa je došla do nivoa 23,5%. Zašto je to tako? Kada vam iscrpite rezervare neke hidroelektrane, neku akumulaciju, kad nema više vetra, kad je noć, nemate fon, znači vi morate brzo u mrežu da nadoknadite sa nekom energijom. Proces da termoelektrana na ugalj dođe do maksimalne instalisane snage traje do 48 sati. Nuklearne elektrane i malo više. Jedino termoelektrana na gas dostiže nivo instalisane snage za 1 sat. Aha. To je tehnologija proizvodnje. I iz tog razloga Evropa svoj balans zasniva na gasnim elektranama, a gas dolazi, znamo odakle. I nikada gas neće moći, što smo zeleni, gasa će biti sve više. Sada su priče oko vodonika, ali to je opet i vodonik. Da, naravno, može se pravi iz obnovljivih izvora energije, takozvani zeleni vodonik, ali 95% vodonika će se praviti iz gasa. Jednostavno, to je tehnologija proizvodnje i drugačije ne može. Dobro, za vodonik, koliko sam ja nešto onako ispratio i pričao i slušao, u principu kao može, ali je nerentabilno i nerealno skupa proizvodnja trenutno. I bezbednost je veliki i mnogo toga, znači, ali ja govorim o ovom periodu sada sa tehnologijama koje mi imamo, tržištem koje imamo, ekonomijom koja je podešena na ovakve sisteme, znači vodonik je ipak neka budućnost, nije sadašnjost. Znači, da li se on koristi? Da, koristi se, ali koji su to procenti, onda se promijeli. Znači, nije realno pričati o tome. Znači, Nemačka je zatvorila dobar deo svojih termoelektrana, ali tu sad jedna stvar moram da pomenu, ako imam vremena. Nemci su za vreme vlasti Gerharda Šredera i Joške Fišera, to je bila vlast SPD-a i zelenih, nešto slično što je sada, donela zakone, baš su krenuli tu zelenu agendu, to je bila prva država na svetu koja je krenula tim putem, i doneli su između ostalog i odluku da zatvore svoje nuklearne elektrane. Gerhard Schröder izgubio izbore i na njegovo mesto došla Angela Merkel, ona je vladala 16 godina. E sad, Schröder i Fischer su bili političari, politikolozi, čini mi se. Angela Merkel je bila univerzitetski profesor fizike. Aha. I to je bazično stanje da ona znala da je jedna stvar je priča, ono što smo rekli, u policiji ima kompromisa, možete svašta čujete, ali u fizici nema kompromisa. Iš kakav god mi sentiment imali prema Angeli Merkel zbog Kosova, Republike Srpske, svih dešavanja ovde, ona je za Nemce bila izuzetno dobar kancelar i Nemačka je za vreme njenog mandata bila najveći svetski izvoznik, veći od Japana. I bila ubedljivo prva ekonomija Evrope. Ona je znala da je njeno vreme na vlasti ograničeno, iako je dugo trajalo. I ona je za vreme svog mandata naredila da se napravi termoelektrana na ugalj. Najveća njihova termoelektrana, na kameni ugalj, pardon, jeste Datteln 4, instalisanog kapaciteta većeg od svih zajedno nemačkih zatvorenih termoelektrana. E sad, kad se ovo došlo, ona je izgubila izbore, napravljena Frankenstein koalicija i zelenih i socijaldemokrata i liberala, što je protivno nemoguće, liberali su prirodni partneri CDU-CSU-a. To je politička odluka, naravno, bila, ali posle desilo što se desilo u Evropi, u Ukrajini,
znamo šta je sada. E sad, ona nije mogla naravno da računa da će Nemcima biti nedostupan kameni ugalj iz Rusije. Aha, i oni imaju sada žestoke probleme. U aprilu prošle godine ona se zatvori poslednji svoj nuklearni reaktor i Nemačka je prošlu godinu završila kao neto uvoznik električne energije. To je potkopalo njihovu industriju strašno, štetilo. S druge strane, Francuska, koja se oslanja na skoro 80% električne energije proizvedene iz nuklearne energije, je najveći izvoznik u Evropi. To je poremetilo odnose snaga, ekonomija. S druge strane, Italija, gdje je bila država, kao što mi zavisimo od uglja, oni su zavisili od gasa. I sada nedostatak gasa, kada pričaju smanjene potrošnje gasa u Evropi, da, smanjena, ali Italija je uvoznik 42% električne energije. Znači, Britanija, Italija i Nemačka imaju najgore energetske bilanse. Da. To je govorno za prošlu godinu. U ovoj godini će po Nemce biti još gore, jer 4 mjeseca su radile neke nuklearke, sada toga nema. I iz tog razloga i njihov najveći koncern, on opet zavisi pre svega od sirovina koje stižu iz Rusije, znači nafte i gasa i električne energije, smanjuje proizvodnju 30%. I to ima daleko svežne posljedice. Da smo mi ušli u tu priču, mi bi bukvalno bankrotirali. TENT je nešto najvrednije što su nama preci ostavili i najvredniji resurs koji mi imamo. U svakom slučaju. Druga stvar je rezervirala elektrana Bajna Bašta Perućec, to je ekonomski gledano najvrednije što imamo. E sada, ajde sad i da se vežemo i za još neke cene, kad smo pominjali da bi vašim gledalcima bilo jasnije. Pre početka krize mi smo plaćali $270 za 1000 metara kubnih gasa, Nemci 240, Turci 210. Sadašnje cene, ja jutros nisam gledao, ali juče je bilo oko $350 za 1000 metara kubnih. I to je, pazite, period godine kada se završila zima, i kada je potražnja za gasom minimalna. Znači, ako hoćete da kupujete gas, kupujte ga sada. Prodajte ga krajem septembra, oktobra, no, već u decembru, će sumnje da ćete imati šta da prodate. Jer cene će biti 3 puta veće. A ovo su bile uniformne cene. S druge strane, u istom periodu cena gasa na severnoameričkom tržištu je bila oko $5.5 za milion britanskih termalnih jedinica. Sad, to je drugačija metrika, ali da prevedem u 1000 metara kubnih zbog vaših gledalca, to je nekih $192 do $195. Danas je cena gasa u Americi $2.4 za milion britanskih termalnih jedinica. Znači, kod njih je više nego duplo pao, a u Evropi je nekih 50% veće cene. I sad, kako može evropska privreda da konkuriše američkoj? Rekli smo da direktno od gasa zavisi cena električne energije. Da ne govorim, mi gas koristimo većina nas za grejanje i sve to. Gas je u razvijenom svetu pre svega industrijski energent koji se koristi za pokretanje najvećih, pomenuli smo BASF. Znači, svi kad kažu Nemačka, oni odmah pomisle na nemačku automobilsku industriju. Ne, BASF je najveći hemijski, petrohemijski kompleks Savezne Republike Nemačke, Evrope i sveta. Eto. Pa dobro, i to su neke stvari, isto tako, porediva i cena nafte. Znači, razlike između, za nas su bitne i referentne dve cene, dve berze. Evropska berza nafte, Brent nafta, i severnoamerička VTI nafta, i ta razlika je bila uvek oko 1,2 dolara pre krize. Danas je ta razlika, jučerašnji dan bila 6,5 dolara. Znači, VTI nafta je 6,5 dolara jeftinija nego Brent. Znači, opet i tu, znači, Evropa nema šanse. A to je baš to. A opet, znači, Sjedinjene Države su, šta god komisija o njima, to i dalje najrespektabilnija ekonomija. Naravno, Kina je veća ekonomija u globalu, Indija preti da ih stigne, ali sa svojih 300 i nešto miliona stanovnika, veličinom i resursima koje imaju, naukom koje imaju, pre svega, naravno, oni imaju sve, i zemlja koja možda bude samodovoljna, ali svaka druga silica na istočnoj obali
Sjedinjenih država, znači najrazvijenije države, Massachusetts pre svega, znači Boston, Philadelphia, New York, svaka druga silica svetlina uranijum. Znači to govori nešto o tome. Jednostavno, ne na zelenu energiju. Možemo da pričamo o evropskim primjerima vetrenjača u Severnom moru i samo u tome i da objasnimo na tim primjerima, ne znam koliko ne, ti vodiš emisiju. Nema veze, znači, šta je da ne budemo dosadni tvojim gledocima. Ne, baš naprotiv, mislim, kako bih rekao, o tome pričamo, to je tema, tako da... Da li iz toga sam ja izvukao i moje analize koje ti čitaš, zbog čega sam ja interesantan medijima, to si pomenuo, zato sam ja jedan od prvih koji, kada je to bilo apsolutno hide, pričamo o solarima, o vetroparkovima, o mini hidroelektranama, ja sam pričao ne, to je nemoguće. Ne zato što sam pametan, nego zato što sam imao, opet kažem, prilike da učim od najboljih i da me usmere ka tome, ka trgovini, a onda kad dođete do realnih podataka, znate, kad mi pričamo i navijamo, evo recimo ja sam jako srećan bio juče što Inter pobedio Milan i postao 20. put šampion Italije, ali i da je Inter izgubio bio bi možda emotivno malo nešto, ali kad uložite pare na berzu, onda to boli. Da. Pa dobro, ako se vodite emocijama, govorim. Jasno. Ovo sad što si rekao i za solare i za sve, poenta je samo... Nije ono kako si rekao, to nije loše, to je dobro, to tako treba. Tako je, to treba u određenoj meri i ne može da zameni, da izbaci. Može da zameni jedan deo, može da smanji potrošnju, može da smanji emisiju gasova, može, tako, ali ne može da zameni, posebno ne ove pikove kad je najpotrebniji bazan potrošnju. Tako je, to je ono. A da li je sad, zanimljivo mi ovo su priče sad za Nemačku i za evropsku ekonomiju, da li se ispostavi to onda... svako ko prati moj LinkedIn vidite mesečne analize koje objavljujem, evropske i sve to. Ja to objavljam iz drugih razloga, ovo jednostavno na osnovu toga pravim svoje bilanse da bi mogao da znam šta radim, mislim. Ali hoću da kažem, to nisam ja izmislio, odmah da se ogradim, da neko ne pomisli da ja to sada nešto ne, ja pratim ono što je javno dostupno. Jasno. I što je uglavnom na engleskom jeziku, jer meni je ruski, kineski, nedostupan jezik. Da li je onda cela ta, kako bih rekao, potreba za solarima i drugim vidovima, sad ne nabram, drugim vidovima energije zapravo proistekla primarno zbog pokušaja da se zameni gas, a ne zapravo zbog nekih drugih tako je, to je bila i jedna stvar je to, a druga stvar je bila da zemlje koje su industrijski najrazvijenije bile, kažem bile, jer nemačka ekonomija i nemačka nauka su do pre 20 godina bile neprikosnovene. Ali opet, ja kad ne mogu ovako da uđem, i, znate, svi mi volimo da smo pametni, verovatno kad je Bog pamet delio, to je najbolje podelio, pa i meni, i mojim prijateljima, i onda žučne rasprave i sve to, pa da, može nekad i sreće hrabre prati, pa imao si sreću ili tako, znači uvek se pitajte zašto najrazvijeniji nisu ušli, to je zašto Južna Koreja i Japan, koje nemaju ništa, ali bukvalno ništa, od resursa nisu zamenili svoje nuklearke i termoelektrane sa vetrogeneratorima i solarima. Znači, ako neko ima nauku, oni imaju, a oni to nisu. Znači, Japan i Južna Koreja svoju elektroenergetiku i energetiku baziraju na termoelektranama. Da li su one na uranijum, na ugalj ili na gas, sve jedno, ali znači bazični izvor. Ja da budem iskren, meni je malo zvučalo, da kažem, neozbiljno od jedne Nemačke koju stvarno svi, posebno čini mi se u svetu ovako tehnike, ajde tako da kažem, i inženjeringa, smatramo stvarno negde u vrhu tog naučnog dela i pa, svega, opet kažem, neozbiljno mi je delovalo da su se oni tako nekako, oni su da imali, kažem, instant opredelili kao gasimo sve. Ali da, oni su teli da nametlu tu prvu odluku u Evropi i da onda njihove firme prodaju ostalima to. Želeli su, ja sam namerno... Da prate njihovu ideju. Stvarno. Tako je, da šta biste, Siemens i Siemens Energy, kakve bi bile firme. Ali kad pominjemo sada Siemens Energy, Siemens Energy je prošlog meseca bankrotirao. Znači, majka firma je mogla da ga spasi da uložila 24 milijarde dolara, ali su procenili da je to izgubljena bitka. Razumete?
oni su imali nameru da prodaju svoje tehnologije i da nametnu svoje tehnologije i svoje standarde drugima. E, onda su imali pre svega problem u Kinezima. Kinezi su, iako recimo solarnu ćeliju su smislili Rusi, ali Kinezi su tehnološki i Rusi, Amerikance i Nemce i Japance što se tiče solara zgazili. Aha. Znači 95% proizvodnje solara dolazi iz Kine. I 90% solara je instalirano u Kini. Ali opet Kina gradi najveći broj nuklearnih reaktora u ovom trenutku. I najveći je potrošač uglja na svetu. I recimo i najveći uvoznik uglja, iako ima svoj ugalj velike količine, je Narodna republika Kina. Druga je Indija. A to su dve najmnogoljudnije države na svetu i dve najbrže rastuće ekonomije. Da, to što se tiče proizvodnje solarnih panela, to sam čitao još davno, da su Nemci u stvari krenuli ovaj prvi sa tom nekom masovnom proizvodnjom i da je cena solarnih panela bila jako visoka, jer se proizvodila isključivo u Nemačkoj, oni su držali taj neki standard, držali su ovaj sve, evo onda je verovatno neko pomislio kako bi bilo jeftinije da to proizvodimo u Kini. Ne, pa da Kinezi su ovladili tehnologijama, nije neko, znači ovladili su, kao što su recimo automobilsku industriju, mi sad pričamo o e-mobilnosti, električnim automobilima i videli ste prošle nedelje da je Kraljevina Holandije objasnila da je njihova mreža zbog elektromobila ugrožena, da bi to moglo da se nastavi taj trend, da im treba 50.000 trafostanica da izgrade da bi to moglo, da ne bi sistem pao. S druge strane, da bi to oslikali, šta znači 50.000 trafostanica, naša elektrodistribucija u svom vlasništvu ima oko 35.000 trafostanica. E šta su oni sebi napravili? Drugi problem jeste što je prvih 10 proizvođača električnih automobila, prvih 10 su kineski brendovi. Znači Tesla 11. Znači o evropski oni nisu na karti. Da, da. Znači jednostavno sad se i o tome vodi računaj. Iz tog razloga je Savezna Republika Nemačka produžila vek dizelašima za 20 godina. A za 20 godina ko živ, ko mrtav. Da, sad se treba pitan koliko je tvoje ovako, evo, što kaže, tvoje perspektive, ti električni automobili, koliko, pošto različite stvari, različite informacije sad mogu se čuju, onako i od onih i dalje koji su to, ne, to je to, kao to se prelazi 100%, do onih drugih informacija gde ljudi već iznose neke argumente da će to biti kratkog pa ne, veka. Neće biti kratkog veka, razumete, generalno u jednom trenutku će svet da krene, ovaj Richard Energy koji se kod nas postao poznat kao savjetnik vlade Republike Srbije oko transformacije EPS-a. Gospodin Jarad Ristad je moj kolega, elektroinženjer, završio baš fizičku, elektrotehničku fiziku i radi u McKinney. To je najveća svetska konsultantska kompanija. On je postao najmlađi partner, a onda je osnovao svoju firmu. I kako se on proslavio? Pa, on se proslavio tako kada je krenula ekspanzija elektromobila, e-mobilnosti, on je savjetovao naftnu industriju, objavio jedan rad i posle bio, uzeli su ga za ozbiljno, da, drumski transport će se elektrificirati, železnički takođe, ali avionski i brodski neće. S druge strane, upotreba plastike, samim tim razvoj hemijskog i petrohemijskog kompleksa će samo rasti. Tako da je savjetovo naftne kompanije da rade nove rafinerije, da proširuju stare i da nikako ne zatvaraju taj biznis. To je njegov prvi. Drugi jeste kad je vladu predsjednika Trumpa savjetovo, bez obzira na ekologiju i ekološke posljedice, da ulaže u fracking. Poznato je da kada je Biden postao predsednik Amerike, on je pripadnik demokratske stranke, a da kažemo najimpozantnija figura demokratske stranke Amerike jeste nekadašnji potpredsednik Al Gore. Al Gore je dobitnik Nobelove nagrade on je čuveni ekolog, on zaista veruje u to. I oni su kao stranke imaju tu ideološku zelenu agendu. Oni su to prekinuli. Bili su savjetni da to ne rade i druga po veličini američka naftna kompanija Chesapeake je propala. Znači, ExxonMobil ostao, ali Chesapeake kao drugi, on je nastao. A Chesapeake je nastao kada je administracija predsjednika Reagana
s kraja 80-ih rešila da ruši, kako su oni rekli, carstvo zla, Sovjetski savez. Oni su ovladali tehnologijom frackinga i postigli su da sa 9,5 miliona barela dnevno podignu proizvodnju u Americi na 20 miliona barela. Svi misle da je to povećanje došlo i obaranje cena tako što su oni ubedili Arape da dignu proizvodnju. Ne, Arapi i Saudijska Arabija su sa 11 na 13 miliona digli. Ključno je bilo dizanje proizvodnje u Sjedinjenim državama. I to je onda oborilo cenu nafte u Sovjetskom savezu, znamo šta je bilo i to je to. E sada, sada je taj scenario nemoguć iz razloga zato što pojavila se neka nova Kina, neka Indija, zemlje trećeg sveta i ta raspodela bogatstva je drugačija. S druge strane, za bilo kakav napredak potrebna je energija, pre svega je hrana i voda. A znači energija nije više, da kažemo, dostupna samo zapadnoj Evropi i zapadnom svetu. Promenilo se stvari i doba jeftine energije zauvek završa. Možda kad jednog dana čovečanstvo ohlada procesom hladne fuzije, znači da imamo kontrolisanu fuziju, pa budemo proizvodili energiju u količinama koje mi hoćemo da obismo vašim gledalcima ove nuklearne elektrane, one rade po principu proces fisije, znači cepanja teških jezgara elemenata i oslobađa se velika količina energije. U tom principu radi atomska bomba, mi kao čovečanstvo znamo za fuziju kroz hidrogensku bombu, to je spajanje lakih jezgara od onika, ali tu je potrebno tolika energije, upaljaš za hidrogensku bombu i atomska bomba. Iz tog razloga mi još to nismo ovladali procesom kontrolisane fuzije. E kad se to, onda će opet biti doba jeftine energije, ali dok bude fosilni goriva, bojim se da toga neće biti. Da. Ajde, dotakao se, ja sam mislio to možda malo i kasnije, ali nema je zapošto si dotakao nuklearne, možemo malo da pričamo o tome, pošto je to sad trenutno najaktuelnija tema. S jedne strane, opet evo, pomenuo si Nemačku koja je ugasila sve nukleare, a onda godinu dana kasnije se priča kako su nuklearke jedine što može da... I oni pričaju o tome da će da revitalizuju svoj nuklearni program. Tako je. Priča je trajala manje od godinu dana. Ajde pa to. E sad, mene zanima... Pa u politici, kažem, ima mesta kompromisima. Političari mogu da kažem, pazite, nebulozne izjave političara nismo izmislili mi Srbi, Hrvati, Bosanci. I to, znači, sem Tesle, koji je napravio izmak sa ovih prostora, čisto sumnja da postoji neki pandem. Znači, sve to, i falš diplome, i korupcija, i korumpirani političari, i demagogija, sve to poznato svuda u svetu. I nisu oni prvi koji su napravili pogrešne procene. No da, jasno. Ja sam opet kažem, iznenađenje je što su to baš oni, jer njih nekako uvek gledaš kao, ali okej, naravno. E sad, ajde da malo neke stvari onako pojasnimo, da pretpostavimo da, evo ja, da kažem, ne znam ništa o nuklearkama. Nuklearke kao takve, čim se pomenu, kod velikog broja ljudi su, veliki krst preko, ne, to ne, zato što je opasno i zato što Černobil. Tako da... Fukušima, tako je. Atomske bombe i to. Jeste. E sad, koliko tu ima kako bih rekao, straha, bojazni, koliko je možda... Pa znate šta, straha uvek ima kada je u pitanju vrhunska nauka i kada ima mnogo neznanja. I kao po pravilu uvek nešto što je novo, a ovo je uslovno rečeno najnovija tehnologija, je... a pre svega tehnologija je nastala da bi se završio Drugi svetski rat, kroz projekat pravljenja atomske bombe. Drugi svetski rat je završen tako što Sjedinjene Američke Države bacila atomsku bombu na Japan. Ovi se ne bi nikad predali, to je osnovno. I svet je zapamtio te razorne posledice. Sad, kada se desi neka greška, naravno, najmerljivije i najvidljivije ako se desi neki eksident na nuklearnoj elektrani, ali zbog istine,
treba napomenuti da od 50. ne znam koje godine kad su Amerikanci lansirali svoju prvu nuklearnu podmornicu Nautilus, do sada da su Amerikanci, Rusi, kasnije Kinezi, Francuzi i Britanci napravili više stotina nuklearnih podmornica. Naravno, 90% tih podmornica su ruske i američke. I znači čovečanstvo je došlo do pete generacije reaktora. Znači kad vi spes, pazite, nuklearna podmornica nije nuklearne podmornice ozbiljno plove, to je verovatno najjače oružje koje je čovek ikada stvorio. One su sada veličine jednog nosača aviona iz Drugog svetskog rata. Znači, američke podmornice klase Los Angeles su dugačke oko 180 metara, ruski Tajfun oko 200 metara. Znači, deplasman 20.000 tona. To su ogromne, ogromne plovila. I nose po 20 interkontinentalnih raketa sa nuklearnim bojevim gravama. To je nešto što čuva svetski mir. Paradoksalno zvuči, jer svi znaju ako dođe do toga i nebranjivo. Sećite se kad je ona ruska nuklearna podmornica kraja 80-ih potonula u Njujorškoj luci. Mislim, jednostavno nisu i ne mogu da je vidi. Jednostavno, s druge strane, naravno imamo američke nosače aviona, nuklearni pogon, ruske ledolomce i to. Znači, mi kao čovečanstvo smo ovladali tim tehnologijama, one su bezbedne, naravno uvek se pominju ti eksidenti, ali postoje i logično priznanje zašto se to desilo. Recimo, taj nama najpoznatiji, najbliži eksident u Černobilu se desio, to je bila nuklearna elektrana koja je služila za proizvodnju plutonijuma. Plutonijum je gorivo, pogonsko gorivo za atomsku bombu. Plutonijuma nema u prirodi. U prirodi se vadi uranijum-232 i uranijum-238. On se u nuklearnom reaktoru, iz njega se pravi neptunijum, a iz neptunijuma se pravi plutonijum koji gorivo za atomsku bombu. Iz razloga što je ta elektrana služila za proizvodnju plutonijuma, bila pod kontrolom vojske, ceo sistem komande je zakasnio 24 sata jer neko tamo nije teo da prekine proizvodnju, znate, jer je trebalo. Jer je trebalo, jednostavno, i desilo se to što se desilo. Nuklearna elektrana u Fukušimi je, opet sad se vraćamo na Japance, kad se njima kažu dogodilo, može svakom. Nuklearna elektrana je klasična termoelektrana i za njeno funkcionisanje je potrebna velika količina vode. Da bi se hladio reaktor, jednostavno, ne samo da bi se hladio reaktor, nego jednostavno da bi se iz hemijska energija, uranijuma, uglja, nafte, gasa se pretvara u toplotu, toplota u dodiru vode postaje para, para okreće turbinu, turbina generator, onda dižemo na visoki napon, pa onda vraćamo. Zato je kod nas, kad kažemo elektroenergetska jereska, mi gubimo kad se grejemo na struju. Mi sad, znači, hemijsku energiju uglja sagorevamo da bi dobili toplotu, neke transformacije vršimo, proizvodimo električnu energiju, onda posle tu struju sagorevamo da bi proizvodili toplotu. Znači, stvarno besmisleno, ali tako je. Ovo, civilizovan svet to ne radi. Iz tog razloga je, recimo, prosečno evropsko, znači što je gasifikovano domaćinstvo, jako više električne energije koriste za neke druge stvari, koristi 303 kW, prosečno srpsko 504. To je ta stvar što smo mi mnogo pametni, pa spaljujemo struju da bi se greli. I mi večeras ovde. Ali, šta sam želao da kažem, Japan nema velike reke. I oni su jedina nacija koja nuklearne reaktore hladi vodom iz okeana. I oni nisu mogli da pretpostave da će u istom trenutku da bude i tsunami i zemljotres i da sistemi da puknu. Znači, naravno, oni su odmah razmislili šta da rade posle Fukušime i shvatili da će da bankrotiraju ako to zatvore. Čak ni elektrana u Fukušimi nije zatvorena, kamoli ostale. Nego su napravili dupli sistem, napravili veštačke, ispumpali vodu iz okeana na kopnu i onda povrtni sistem, ako se nešto desi, da to više nikad ne može da se desi. Jednostavno, ali imamo i primer nuklearne elektrane 3 milje u Sjedinim državama, koja nije radila 32 sekunde, mislim, je radila. Zatvoreno, odmah se desio aksident. Kad mi zamišljamo nuklearnu elektranu, mi vidimo onaj betonski štit. I on, praktično bezbednost, izgradnja nuklearne elektrane, 70% troškova odlazi na bezbednost i sanaciju terena kada ona završi svoj životni vek. Znači, nigde nisu rigorozni procesi. Znači, ti si inženjer,
Ovde gostuju inženjeri, znamo kako se pripremaju projekti, kako se menjuju projekti, kako prolaze tehničku kontrolu, revizionu komisiju i sve to. Da. Znači, e sad, i sam znaš kao projektant da kad se nešto menja, šta podleže, ali recimo u nuklearnoj elektrani, ako je po projektu ova čaša ovde, i ja sad rešim da je iz nekog razloga ovde, to prolazi ponovo proces. Zato toliko to dugo traje. Znači, svetski rekord u izgradnji neke nuklearne elektrane, čini mi se da je 8 godina i 2 meseca kad su Rosatom napravili u Belorusiji neku nuklearnu elektranu. To je taj razlog bezbednosti. Druga stvar, nuklearne elektrane podležu strogim kontrolama Međunarodne agencije za atomsku energiju i recimo mi možemo sada da imamo Dubravku Đedović da bude ministar energetike, ali ona ne bi mogla da radi u nuklearnoj elektrani jer nema dovoljno obrazovanja. Imali smo gospodina Grčića za direktora EPS-a, on u nuklearnoj elektrani teško da bi mogao da se zaposlao. Da, to je da bude menadžer. Ako hoćemo da uredimo zemlju, najlakši način je da poštujemo neke čvrste propise. Da. Što se tiče energetike, najčvršće, ne što se tiče energetike, znači evo još jedna paradoksna stvar, znači odnosi s jednih država i Rusije nikad nisu bili loši, ali ta atomska saradnja traje sve vreme. Rusija sa Kazahstanom isporuča 40% svetskog uranijuma. Ni jedan jedini dan nije prekinut izvoz ruskog uranijuma u Sjedinjene Države. Da, da. Njihovi dogovori uvek važe koliko god da su loši, baš iz tog razloga bezbednosti. I još ona opasnost oko nuklearnog goriva i svega toga posle napada onih terorističkih u Sjedinjenim Državama 11. septembra 2003. godine, ili 4. kada je to bilo, znam da je 11. septembra, nuklearni klub je dogovorio da sada je to obaveza država isporučujeca nuklearnog goriva kad ono isluži svoj životni vek, da ga isporučujec uzme i skladišti pod budnim okom Međunarodne agencije za atomsku energiju, tako da mi ne bi mogli ni da skladišimo taj, to primarno nuklearno gorivo, ne mi nego bilo ko, iz dva razloga. Prvi razlog jeste, mi smo ga spoznali kroz oružje sa osiromašenim uranijumom. Oružje sa osiromašenim uranijumom je privilegija najvećih armija, najvećih sila na svetu. Ne možemo mi da ga imamo, Nemci ili tako ne, ali mogu zemlje kao što je Rusija, Amerika, Kina, Britanija, Francuska, znači, koji imaju svoje prove i sve to. Znači, prvo to, a druga stvar, još veća opasnost, da bi se napravila nuklearna, recimo Severna Koreja je svoju prvu nuklearnu bombu napravila, takozvanu prljavu atomsku bombu. Znači, kad vi nemate dovoljnu količinu uranijuma da proizvedete iz njega plutonijum, vi pravite uranijumsku nuklearnu bombu, ona se zove takozvana prljava atomska bomba. Mnogo je slabija, ali opet dovoljno razorna. Iz tog razloga da nuklearni materijal ne bi stigao gde ne treba, to je sada... To, jedan od ovaj glavnih argumenata ljudi koji se plaše ovaj nuklearnih elektrana u Srbiji je upravo taj, kaže, ovaj sve dok postoji mogućnost da Grčić upravlja time, bolje da ne pravimo nuklearnu elektranu. Pa mnogi viđeni ljudi su to meni rekli kao Zdravkoviću, pa dobro, super, kao i ovi postave, ne znam, Grčića ili Maju Gojković, da, za direktora. Da, ona je sad u nekoj poziciji. Pa ne znam, nije bitno, mislim, tako da. Neko zato što figurativno je rečeno, zato što je ona gospođa promenila ne znam koliko funkcija u životu i sve to. Jeste, ali danas ona je, to sam danas pročitao negde, jer je neko to napisao kao argument. Ona je predsednik nekog, sad ne znam kako se zove, pa tema da, vezanog za neko zračenje. Ali kad dođe do izgradnje nuklearke, znači mi moramo da obrazujemo kadar, operatere, sve to, ili ćemo da iznajmimo u strani kadar, pod jedan, jer neće nam pustiti nuklearku, bez obzira što je na našoj teritoriji, bez obzira što je naše vlasništvo. Ako ne poštujemo odluke Međunarodne atomske agencije, jednostavno ona neće da radi. To sam upravo i hteo, zato i pominjem da bi objasnio, jer sam ja to malo i razumeo, da kažem ovako, iz priče, ali evo da bi objasnio, znači ne može, prvo da li postoji za izgradnju nuklearke, danas rekao si da je to sad peta generacija reaktora, tako. Da li postoji neki standard i neki, ajde tako kažem, tipska proizvodnja, odnosno zna se sve od
1 do 150 tačka šta nigde sve treba da se uradi. Nigde svet nije uravnoteženiji nego izgradnji i tehnologije tih država koje prvo treba da se vode, da veoma mali broj država, nacije i kompanija je u stanju to da proizvede. Znači, to su ruski Rosatom, američki Westinghouse, američki General Dynamics, japanski Hitachi, japanska Toshiba, južnokorejski Hyundai, ne znam kako se zove, britanski proizvođač, kineski proizvođač nuklearne energije. Britanci više nisu sposobni sami Izvini, samo pričaš o reaktorima ili pričaš o izgradnji nuklearne elektrane? Nuklearne elektrane. Elektrane. Reaktor, sve to. Zajedno. Okay. Znači, to se obično radi, neobično se uvijek radi ključ u ruke. Znači, Francuzi nisu napravili nuklearnu elektranu skoro 40 godina, pitanje da li su i oni sposobni da naprave. Iako su oni država koja otišla najdalje u jednom trenutku u komercijalnu upotrebi, nijedna država na svetu toliko ne zavisi od nuklearne energije kao Francuska. Ali jednostavno zbog odluka i političke klime koja je bila na tlu Evropske unije, njihov program je zamro. I sad pitanje koliko su oni sposobni, to se baš ozbiljno pitanje postavlja, jer 40 godina nisu napravili. Britanci još i duže. Trenutno se grade tri reaktora u Velikoj Britaniji, u Engleskoj, grade i Kinezi. Znači, jednostavno, to je to. E sad, ovo što si ti pitao, nigde svet, znači, razlika između ruskih i nemačkih, to je evidentno, ali razlika između reaktora nije. Znači, to je toliko tipizirano, to je toliko otišlo i toliko uniformo i toliko je, kako da kažem, tipski, na isti način se radi i tolika je kontrola da baš zbog toga, zbog bezbednosti i svega toga. Pa to je jedno pitanje koje se onako nameće, s obzirom da kod nas postoji taj moratorijum već ne znam koliko, preko 20 čini mi se. Pa kakvi 20 izberemo bivše Jugoslavije s kraja 80. godine? U stvari ja sam još u 2000. Da. To zato. Pitanje koje se nameće, da kažem, samo je da li Srbija ima stručnjake koji bi, ne znam, projektovali, radili. Stručnjake koje bi projektovali nema. Ali nisu ni potrebni, mislim, koliko ja shvatam. Ne da nisu potrebni, nije moguće. Hoću da kažem da se vratim. Koje su to države koje mogu da naprave nuklearnu elektranu? Mnogo veći, značajnije industrijske sile od nas to nisu u stanju da urade. Više pitanje da su i Nemci u pitanju. Jer Siemens je poslednji reaktor, ne znam kad napravio, 70. godine. Francuzi smo rekli, u 90. su napravili poslednji reaktor i to je jednostavno kraj priče. Što se tiče Britanaca, evo, na tlu Britanije, Kinezi prave reaktore. Znači, da. Mogu Amerikanci, mogu američke firme u Kanadi, mogu američke firme u Belgiji, mogu ruski Rosatom je najveća svetska firma za nuklearni inženjering, mogu Kinezi, mogu Japanci, Južna Koreja, to su sigurno zemlje koje mogu da naprave. E sad, mi da hoćemo, ma ne mi, bivša Jugoslavija, sami da napravimo, to je mission impossible. Ali, s druge strane, priča oko operatera i tih ljudi koji bi radili potencijalno tu, znači ti si inženjer, ja sam inženjer, možemo da prođemo kurseve i da budemo operateri neke nuklearne elektrane. Evo, jedan doskorišnji političar, Saša Radulović, on je recimo kao svršeni elektroinženjer otišao na praksu i otišao i radio u nuklearnoj elektrani u Minhenu. Aha. Znači, masa mojih kolega je radio u svetu. Znači, sam posle faksa, taj modul biomedicinskog ekološkog inženjeringa, pa moje kolege su otišle da rade pre svega u Francusku, neki su otišli u Rusiju, u Nemačku, dok je bilo, ne znam, mislim, nisam u kontaktu, ali znam da su otišli. Znam da je Dušan Drgosavac u Francuskoj. Ovo, naša Jasmina, ona je dekana Berkliju, mislim, šef katedre za nuklearnu fiziku, znači, nije sporno da naši inženjeri odu napraviti posle par godina da budu sposobni da budu operateri. Kao što to što Bugari, Rumuni, Mađari, Slovenci, Česi, Slovaci, jednostavno iluzorno da mi pričamo o nuklearnoj bezbednosti kad je su u okolini Beograda na par stotina kilometra nuklearna elektrana u Kozlodu i u Bugarskoj, nuklearna elektrana Crnea Vode u Rumuniji, nuklearna elektrana Pakš u Mađarskoj, nuklearna elektrana Krško, nuklearna elektrana u Češkoj i Slovačkoj. Znači, iluzorno je da pričamo o tome. I buduća hrvatska nuklearna elektrana biće na Dunavu, ona će biti bliža Novom Sadu i Beogradu nego Zagrebu.
I one ne prave na Dunavu zato što nas mrze. Mislim, nije sporno da nas ne vole tu uopšte, nego ne prave tu zato što je potrebna voda. Voda, da. Proces je takav. To je još jedna od stvari koja je meni onako malo delovala kad razmišljaš o tim nekim, ne daj Bože, kako bih rekao, situacijama, akcidentima i svemu. Sad kao, gde je postaviti, gde će biti, gde bi mogla, ne znam, da ne bude blizu. Nema blizu, za ljude sve blizu. A onda se pojavi to da je ovde sve malo, mi nismo, pa da. Tako da ne može da nas dobrati niko. Pa nuklearna elektrana 3 milje bliže Manhattanu nego što je Obrenovac Beogradu. Da, pa mislim, eto, to je, zato kažem, to su I desio se akcident i ona je zatvorena radijacija iz, jednostavno, po tim betonskim štitom je sva radijacija, to se nikad neće ući tu i kraj priče, završeno. Da. E sad, ajde, ono o čemu se isto polemiše sada, to je ono da li je bolja jedna velika ili su bolje, sad ne znam ovo što priča nekave male. Ček, nema tu gde se priča polemiše, znači možda pričamo jezikom argumenta, ne šta bi volio. Te male to. Modularne, to ne postoji. Mm-hmm. Bez obzira ko šta rekao i sa najviše, znači političari mogu da kažu šta hoće. S druge strane, političari su dužni da pitaju oni koji znaju. Se raspituju i to. Mislim, neodgovorno je reći da hoćemo modularne reaktore, to u komercijalnoj upotrebi ne postoji. Znači, 2043. mislim, po izveštaju Međunarodne atomske agencije će biti godina modularnih reaktora. Postoje mali reaktori, pomenuli smo nuklearne podmornice, nuklearne ledolomce, nosače, nuklearni pogon, to znači postoje mali reaktori. Što se tiče komercijalne upotrebe, postoje onaj ruski akademik Lomonosov za snabdevanje Čukotke. Znači, oni nisu mogli da prave u Sibiru, znači pravili tamo snabdevaju zbog eksploatacije nafte i gasa, Sibneft je srce tamo, znači te firme, to je posle Gazproma i Lukoila, i Rosnjefta, četvrta njihova, po jačini ugljovodonična kompanija, ali znate šta, nama Balkan nije na trusnom području. Zašto se razmišlja o modularnom reaktorima? Nedostupni tereni, trusna područja, prašume, ne znam, džungle, planine. Pa da se to radi, znači to jednostavno iz tog razloga će se razvijeti, jer je, pazite, šta god mi pisali ovde, jednostavno mi, čovečanstvo, shvatili smo da jednostavno mi možemo da dostignemo neki nivo, možda 25, eventualno 30% obnovljivih izvora energije, ovo mora da se proizvede na drugi način. Pomenuo si CO2, pomenuo si zagađenje, a to znači da mi moramo da razmišljamo o zero emission, jedini način jeste nuklearna energija. Sad evo, ljudi, ja sam se bavio i teoretski, a i solarnim elektranama, znači ljudi ne znaju da je jedna najprljavijih tehnologija na svetu proizvodnje solarne ćelije i silicijuma, a još, pazite, taj isužen solarni panel. Kad se, znači, to je, znači, a kad uranijum, vi ga ne, tehnologija u reaktoru, tako, vi samo oslobađate toplotu, vi ga praktično ne sagorevate i onda nema emisije štetnih gasova. E sad, ajde, odlično, baš mi je drago da si pomenuo ti proizvodnju ovih solara i šta će biti kasnije, životni vek solarnih panela, koliko ja znam, je od 25 do 30 godina. Pa gledaj, u zavisnosti od kvaliteta, od 20-25, ali nije to životni vek. To je ona, kad on daje maksimum svoje snage, posle toga počinje da pada i ne zna se kako će da pada. Ali u tih 20 do 25 godina, zavisi od kvaliteta solarnih panela, oni vam garantuju koliko će onda proizvodi, a onda posle počinje da pada drastično. Šta ste evo kažem, nema ni veze koliko je tačno i životni vek nekih naših termoelektrana je bio predviđen na 30, pa rade 50 godina. Pa dobro, vršili su remonti i to. Naravno, i to mislim pre Grčića pozitivno... su vršeni remonti. Mislim, u pozitivnom smislu kažem, tako da nije bitno, neka bude duži, ali u svakom slučaju doći će trenutak i za solare i za vetrogeneratore da im je prošao životni vek i da treba nešto uraditi s njima. Mislim da će to u nekom trenutku biti ozbiljan
ekološki problem. Da li ćemo se mi, da kažem, baviti njime ili naša deca ili neko kasnije, koliki će biti taj vek, nema veze. Možda ne, možda neko nađe umeđu vremenu neku tehnologiju pa da pa teško se... da će bože, pa, znači, okay, kroz evo da plazmu, se, ne znam ni ja, ali... Ograničavam se, ali... pa zato kaže to možda. Ali kolika je sad, opet da se vratim na, na nuklearnu, pošto je još jedna velika bojazna, upravo ta, taj otpad, radioaktivni otpad, ja sam pročitao negde podatak tvoj, ne znam gde, ali ovaj, da, čini mi se da je tvoj, da bi trenutno sav nuklearni otpad iz celog sveta mogao se smestiti u, sad ispravim ako greš, 42 olimpijska bazena, na primjer, što i ne deluje tako mnogo na nivou ne, ne, cele... to ja nisam napisao, ja to ne znam, ali znam da je godišnji otpad iz nuklearne elektrane u Krškom stane u jedan kubik. To znači stane u jedan kompik. Godišnji otpad. Godišnji primarni otpad. Ovo, a kad kažem primar, to znači mislim na to isuže gorivo i sve to. A ovo šta on ozrači umeđu vremenu, to je nešto drugo. Dobro. Toga svakako ima više, ali to je mnogo manje opasno i mnogo lakše da se skladišti. S druge strane, iz Obrenovca mi godišnje više desetina fudbalskih terena pepela. Tako je. Znači, to su sigurne stvari. Ovo, Obrenovac je svakako i tent nešto najvrednije što mi imamo, ali u svetu postoje mnogo ozbiljniji proizvodni kapaciteti od Obrenovca. Da. Kako, koliko je da kažem, realan ili objektivan taj strah od tog skladištenja otpada, odnosno odlaganja otpada. Pa evo, ja sam malo prepomenuo ovo, mi da hoćemo da ga skladišimo, neko neće da nam da, iz dva razloga. Pod jedan, da taj materijal ne dođe u ruke terorista da naprave prljavu atomsku bombu, dva, možda bi mi ponovo mogli da imamo respektabilnu armiju, kao što je bila jedna, pa da naša armija počne da pravi oružje sa siromašenim uranijom. Znači, jednostavno, tane obično i ta nekada vrh od osiromašenja probojne moći je 12 puta veća. Znači, ona se, znači, niko ne pravi osiromašenje da bi zagađivo i to radio, ne, nego da bi ta municija, odnosno, bila probojnija. Iz tog razloga se to radi. Ono, vojna industrija pokreće... Pa, naravno, je toga, sad, išlo bi nama to neko dao. Mislim, jednostavno, to je privilegija velikih, odnosno, ne velikih, no najvećih. Znači, s druge strane, u ovoj posleratnoj Evropi najveće skladište nuklearnog otpada su bili u napuštenim rudnicima soli u Nemačkoj. Da mislite, bi nam Nemci dozvolili da im konkurišemo, a više ni oni ne mogu. Znači, najveće odlagalište otpada na svetu je granica Kazahstana i Rusije. E, to sam isto pročitao. U onoj pustinji. I to je biznis koji košta za 10 godina 20 milijardi dolara od uvezenog otpada svoji, ne znam koliko goreše. Znači ono što sa zapada dođu, odnosno zapadu što se ispostave fakture za skladištenje. Tako to su, čisto sumnjam da bi nama neko dao i da imamo prostore, vremena i volje da ga skladištimo. Da, to je ovaj, to su sve neke stvari koje, evo kako si ti rekao, nažalost, ovaj, licitira se sa raznoraznim podacima i ni ljudi koji su, evo ja se ovde stvarno trudim da pričam o tom nekom tehničkom nivou i pričaš, inženjerskom i da se pitanje su ti takva i da se ovaj ne dotičemo nekih drugih stvari, zato mi je bitno, evo ovaj, imao sam i neke druge ranije ovaj ideje da o nekim drugim temama pričam, doći će i one na red, nadam se. To je još jedan od razloga što mi je drago što si ti tu, pa da možemo pričati na taj način, i zato se iskreno nadam da će bar, ja znam da je, ajde kažem, 90% moje publike su iz sveta inženjerstva, mislim. Pa mislim i daleko više, bar po ko komentarima gleda i, glas inženjera. Pa je, zato to... kažem, okej, okay, ima, javljali su mi se neki, napisali su, ja sam advokat, ja sam ne znam ovako, ali pratim, sviđa mi se. Dobro, ovaj, ali u svakom slučaju, eto, meni je ideja ovo, nema, ne znam, još uvijek ne znam koliku gledanost, ali opet do nekog dela ljudi će dopreti da se neke stvari malo ovaj,
objasne na neki stručan način. Opet kažem, ne moraju svi da se slažu sa tvojim Apsolutno, ne, mišljenjem, ne, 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 ali naravno, naravno. stvar je u tome da se da i ta diskusija koja bi se vodila eventualno treba da se vodi između ljudi koji znaju, ljudi koji se razumeju, jer to naravno popularno zovemo između struke. Tako je. A ne na ovaj YouTube komentarima i na... Ma ne samo ne YouTube čemu, komentarima, komentarima, mi u Srbiji, nažalost, imamo jednu, ja imam puno kontakta u svetu razloga, ali, znači, ne postoji, opet se ograničavam. Ja, meni je dostupak engleski, italijanski jezik, nešto treće nije. Ovo, i sad, ja neko kao ko želi baš da se informiše, dosta... Mislim da sam van prosečno informisan i dosta vremena trošim da bi se informisao. Ja nigde nisam video da su nevladine organizacije tako zastupljene i da pričaju o svemu i svačemu kao ovde na Balkanu, u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i to. Znači, jednostavno, imam jednog prijatelja, opet Francuska, meni je Francuska nedostupan, ali je emisije prevedene inače Euronews je njihov, ovo, pa sad njihov program kako to izgleda je recimo pa se kad bio neki tip pa nevladine o ekologije pričao i to je bilo, oni su baš novinar se izvinjavao zašto je sagovornik, ali je taj ekolog univerzitetski profesor sa Sorbone, razumete? On je tu zato što je u nevladine, nego zato što priča i poznaje tu temu, a kod nas pojedinci bave i ustavnim pravom i ekonomijom i energetikom i trgovinom i ljudskim pravima i razvojem nauke i to je, znači, to je van pameti. I to je greška novinara. Da. Znači, novinari daju prostor takvim likovima, ljudi željni pažnje svašta pričaju, samo da bi se pojavili negde u nekim medijima. Pazite, uopšte ne polazim ja da su njihovi motivi loši, ali jednostavno nije normalno da se neko sve razume. Tako je. Vreme renesansnih ličnosti je davno prošlo, završilo se sa Leonardom i Michelangelo. Mislim. Da. Ovi sada pokrivaju mnogo širi teren. Znači, oni znaju i o nuklearnoj energetici, i o energetici, i ustavnom pravu, i ljudskim pravima, i o slobodi medijima, obrazovanju, nauci i sve u tome. A u životu ništa nisu radili. E, to je problem kod nas. Ovde je grevota i malo problem što, nažalost, i sa druge strane informacije dolaze od ljudi čije je, ajde da kažem, znanje upitno, ajde da ne budem prestrog, ali i te informacije koje dolaze onako kao odluke i rešenja dolaze od ljudi koji realno nisu stručni, a nekad je obrazovanje maska prilično i ljudi kad završe fakultet ili čak budu doktori, profesori, a u životu se nisu bavili ničim, imaju lični doživljaj da znaju više od ostalih, ali u praksi je pokazala da 90% takvih ljudi zaista su neupotrebljivi na tržištu. Ono što je Branko Dragaš, naš čuveni banka, rekao, oni ne bi zavradili na tržištu za kiselu vodu, kamoli za infostan. Moj tata volio kaže, ne zarađuje ni za hladnu vodu. Kaže, to pa ne, ovo sam čuo Branka Dragaša, ja njegove one ekonomske analize nedeljne pratim. Pretplaćen sam Balkan Business Center i ja pratim to što on radi, njegove analize mi dosta, on baš ono, kontinent po kontinent analizira, najznačajnije države i onda ja pratim zbog cene električne energije, nafte i gase, to me interesuje, ali on analizira i tržište žitarica, tržište obojnih metala, tako da, eto, preporuka. Mogu bi i njega nekada zoveš, mada on nije inženjer, on je ekonomista i bankar, ali od njega sam to čuo, više puta je to pomenuo, da ljudi dolaze zaista ubeđeni da znaju. Ali u suštini, mislim, to je daleko to. Da. I pazite, svi mi, i ti si inženjer, ja sam, ja opet kažem, svoje znanje, naravno, dugujem svojim nastavnicima, profesorima koji su me učili bazičnim stvarima, ali ja
Najviše u životu sam naučio od Dušana Nelke i Zvonka Lješnjaka, znači od Dušana Nelke od, u vezi energetske efikasnosti, Zvonka Lješnjaka o popularnoj struji, da. Priključenjima i izmeštenjima. Znači jednostavno, starije kolege koji su sad na blizu osmoj deceniji, ali znate, iskustvo mnogo znači i ja smem da potpišem da njih dvojica znaju više od svih naših profesora. Da, pa to, mislim, kako bih rekao, ego i sujeta su problem svih ljudi. Zato je problem, znači svako ko hoće da priča o ovoj temi, nek izađe malo na berzu pa da vidi kako će proći. Saldo za godinu dana, pa onda da priča, ako je iskren prema sebi. Ajde, kad si pomenuo berzu, pošto si to pominjao i ranije, nije ovaj... Pa dobro, to je, dobro, izvini, ajde. Reci, reci. Ne, ne, postoji pitanje. Ajde, koje, da ne volim o tome da pričam, mislim, pa, okay. Jednostavno... ne. Ajde, ja sam teo samo pomenuo jedan deo koji si pomenuo već u emisiji. Samo kaži. Pričao si o trgovini na berzi gasom i ti si pomenuo da je ovaj gas, za razliku od nafte, vrlo predvidiv. Da, takav neki like kao ja, znači opet sad ne govorimo o tržištu Severne Amerike, tržištu dalekog istoka, govorimo o evropskom tržištu. Na evropskom tržištu moja čerka od 12 godina može da kupi u martu mesecu gas i da ga proda od oktobra do decembra i zaradiće pare. Da. Znači, to je jednostavno, mi smo Evropljani doveli svoj kontinent do toga. Kad smo ukinuli, ali to su ukinuli političari, recimo Nemačka privredna komora, Nemačka industrijska komora, vlada Bavarske, oni su se žestoko bunili protiv toga napuštanja dugoročnih ugovora, ne samo sa Rusijom, nego sa isporučiteljima energije i energenata. Predvidivost je veoma bitna za svaki biznis, kad vi znate, izvesnost i predvidivost. I cena i snabdevanje. Sada je to totalno, mislim, nepredvidivo, druga stvar tehnologije, to teče grafogasa, je, ona nema, ja sam bio tada, eto, mlad inženjer, mislim, ja sam mladi sad, zove me Bata Miša, ali, ovo, kada sam objašnjavao zašto tečni naftni gas nikad ne može da konkuriše naftu, gasu iz CO2, pa mi je to tada pustio Zoran Šaponjić taj članak. Ja sam bio pa kao da ču drugo mišlje, ali kako? Pa onda klinac, pa on, ali klinac sa solidnim obrazovanjem. I to mi je pomoglo, obrazovanje. Ipak kad se vi pojavite sa nekom diplomom, drugačije vas ljudi gledaju. Tako je, tako je. Ovo, onda sam imao priliku da objasnim, pa sam pričao, znači, zašto u Evropi ne može da bude tečni naftni gas konkurentan gasu iz CO2, zato što je Evropa fizički blizu Aziji, najveće količine gasa se nalaze u Rusiji, Srednjoj Aziji i Iranu i u Kataru, znači državama Perskog zaliva. Taj gas ne može da dođe bez Rusije, pa je to bila problematika, znači geografija čini svoje. Ali da bi mi došli do tečnog naftnog gasa, znači sada banalno da kažem, gas se ne proizvodi u njujorškim, bosanskim lukama, filadelfijskim, nego negde u tlu Amerike. Da. Vadi se, ne ulazimo sad kako se vadi eksploatacija proizvodnja, znači govorimo o molekulima gasa koji izađu. Oni se cevovodima transportuju do luka. Znači, proizvede se. Proizvede se na isti način i u Norveškoj, i, dobro, ne u Norveškoj, ali u moru, ali recimo u Rusiji, Kazakstanu, Iranu. Znači, gas se proizvede može na sličan način, mada većina američkog gasa dolazi iz frackinga, ali nebitno. Kako govorimo o klasičnoj proizvodnji, on je najjeftiniji. Dobijete molekul gasa. I taj gas iz Azije odmah ide u cevovod i transportuje se do krajnjeg potrošača. Ovaj gas u Sjedinjenim Državama ili Kataru ili bilo gde gde se pretvara u Australiji, on se proizvede negde u pustinji, onda se cevovodima do luka prevozi, onda se na veoma niskoj temperaturi on dovodi u tečan oblik da bi mogao da se transportuje, znači uložete energiju da ga iz jednog agregatnog stanja prebacite u drugo. Pa onda taj gas natovarite na neki tanker, pa taj tanker treba da pređe okean, pa kad pređe okean istovarite ga, pa onda ga opet iz tečnog stanja
prevedete u gasovito, pa ga opet stavite u cevod i onda on ide do potrošača. I sad taj proces, on košta. Mm-hmm. I ja sam tada grupom računicom napisao, pošto bilo, ja sam došao do računice, znači govorio sam na velikoj količini, naravno, i došao neki 2.45. Ali bi bilo strašno to da napišem, posle ovi pričali bit će, pa sam rekao, pa ljudi, duplo će biti. E onda je posle kad je bio senator McCain u poseti Britaniji, tada je bio vođa opozicije, on je James Corbyn. Mm-hmm. Ovo i on je rekao, Britanija će da nastavlja da kupuje gas na način, kako, kao, pa kako, ali znate, mi smo stavili, pa kaže, da, ali gledamo svoje interese. Gas iz cevovoda je jeftiniji. Jer Langeland gasovod iz Norveške ide direktno ka Britaniji. Recimo, A plus Britanija ima svoj gas u Severnom moru, preko Škotske. I on rekao, što bi mi kupovali tečne, pa pokojni senator McCain mu je rekao, da, gospodine, ali sloboda ima svoju cenu. Razumete? I onda sam se ja ohrabrio da baš objavim analizu i objavio Zoran Šaponjić, što je tada bilo, uf, kako je, pa ovo je lupo. Znači, ali bila je pokrepljena raznim računicama. E sad, ja sam malo nekad drzak čovjek, kad neko hoće da mi kaže, znaš, ono, ajde sedni pa izračuni, tako je onaj moj dural sa profesorom sa mog faksa, kad smo pričali oko toga, ja živim zeleno, ja živim solar, pa dobro, profesore, šta piše u vašoj knjizi? Koliko jedan megavat iz bazičnih izvora, koliko treba megavat u obnovljivim? Pa molim, pa kako mislite, Miloše? Profesore, šta ste napisali? Pa napisali ste 7 puta. Jeste 7 puta. A koliko je to u praksi? Pa 8. Pa nije, profesor, napisali ste 14. Zapravo, taj podatak za 14 nije napisao, ali sam ga ja našao na internetu. Aha. 14 do 18. Znači, kad mi pričamo o cenama instalisane snage, mi možemo da poredimo megavati solarne elektrane, vetrenjače, nuklearke, termoelektrane. Ali kad govorimo o najbanalnijoj struci, mi dolazimo u teoriji da 7 u teoriji menja iz obnovljivih ovaj bazični izvor. A u praksi smo rekli koliko je to. I onda to više nikad ne može da bude poredive veličine. Da. Tako da, eto, to je to. Za malo da preskočimo, a bio bih ljut na sebe da smo preskočili reverzibilne hidroelektrane. Pomenuli smo ih, ali nismo se malo osvrnuli na njih. U Srbiji postoji jedna, odavno su planirane, odnosno, ajde da kažem, planirane, predviđene još dve, to su Đerdap 3 i Bistrica. Tako je. I to je baš odavno, pošto ja i završio hidrosmer na građevini, mi smo o tome pričali i o prednostima, svim prednostima reverzibilnih hidroelektrana i o ove dve pomenute smo pričali još davno, ništa se na tome nije radilo među vremenu. Hidroelektrane su svakako zeleni izvor energije, reverzibilne su nešto, ti si rekao, jedan vid perpetu mobila, ali koliko, šta misliš, zašto nije, zašto ništa nije radilo na tom to su planu? Finansijski, aha, izvini. Pa ne, samo eto, zašto misliš da nije i kolika misliš da bi zapravo bila, kolika je važnost da se izgradi tako nešto i kolika bi prednost bila izgradnje. Ako se sećaš onoga okrugli sto energetici, Jelica Putniković i Energije Balkana su organizovali, Miša Radovanović i ja smo nekadašnji dekan na Mašinskom fakultetu, i to moram da pošlo, Mašinski fakultet tamo, meni krivo što to nije na mom faksu, ali najveća sloboda mišljenja je Mašinski fakultet Univerziteta u Beogradu. Nekadašnji dekan Nikolić, baš staro penzioner Miša Radovanović i ti ljudi, oni su, kada je počela ta priča zelena, jedino mesto gde su inženjeri koji su želi o tome da debatuju i pričaju na Mašinskom fakultetu. I tamo se to čulo i sve to. I to znači, moj prvo viđenje i duel sa gospođom Mihajlović, nekadašnjom ministricom energetike, kod toga, kažem, ja sam drzak čovjek. I kad neko lupi, mada ona je posle dosta toga naučila, ona je obrazovana žena, bez obzira što ja mislio politički o njoj i da sam deklarisani protivnik i sve to,
javan deklarisan protivnik, ona je posle učila. Ali tada je na početku to rekla kao reverzibilna elektrana, pa šta je to? Znači, to ne, ne stvara novu vrednost, nego kad imate struju, vi pumpate u brda, posle. Ona nije shvatila tada, posle naravno i tekako kao ekonomista, ona je doktor ekonomije, shvatila da električna energija mi je, vidimo kroz zelenu, plavu i crvenu tarifu, mi koji kupujemo struju za velike kompanije, mi tu vidimo mnogo više kategorija u smislu komercijalnog snabdevanja, javnog osvetljenja, rezervnog snabdevanja, garantovnog snabdevanja, više i niža tarifa naravno i sve te, znači mi dođemo do nekih 14 kategorija, a trgovina na berzi ona totalno drugačije izgleda, ona varira iz minuta u minut i otprilike u dva noću je 50 puta jeftinije nego u dva poslepodne. I upravo je, kad sam rekao, TENT je nešto što najviše proizvodi energije, nešto što najvrednije imamo, ali u ekonomskom smislu. U finansijskom smislu, jer finansijski i ekonomski nije isto, u finansijskom, ono što donosi pare, najvrednije je ta reverzibilna elektrana Bajna Bašta Perućac. Ona je baš generator, to je mašina za štampanje novca. Jer vi noću, 70% električne energije dobijamo iz sagorevanjem uglja. I to je konstantan proces, bazičan proces i jednostavno iste proizvodnje u dva popodne i dva uveče, ali dva noću malo je potrošača uključeno. Da. E onda mi pumpamo svoje viškove u brda, a onda u dva noću da ne bi, mi puštamo to. Inače, za mene poseban sentiment, moj deda Predrag Deljanin, diplomirani ekonomista, on je bio finansijski direktor izgradnje te elektrane, ja sam dobio, od njega nasledio sat Seiko, prvi digitalni sat Seiko, a direktor elektrane je bio kum Radenko Nikolić, koji je kasnije bio i direktor EPS-a. Mislim, to su ljudi koji su mnogo, recimo, nisu živi, ali eto, učestvovali su u tome i fotografije, recimo, sa otvaranja. Na otvaranju bio lik koga ja ne volim. Pretpostavljaš Josip Broz Tito. Ovo, to je bilo drugačije država ozbiljno koja to radila. Ovo, inače, Radenko koji je sve to bio, umro je na Nobelu kao penzioner, popravljao svoju Ladu staru. Ali to su bili drugačiji odnosi snage. Da, da. Od dede mi ostao sat, recimo. Ovo, ali to je nešto najvrednije. Znači, što mi imamo tih, u finansijskom smislu, tih 500 megavata verovatno vrede kod 3 gigavata u nekom drugom smislu. Jer pumpamo struju kad je jeftina, prodajemo kad je najskuplja. Dobro, to je jedan od razloga što... I naravno, projekti, to su Japanci tada radili za nas, da. Toshiba i sve to. Kad sam čuo da će Japanci da rade Bistricu, znam da je to prava stvar. Oni imaju iskustva i znanje u tome. Imaju i drugi film, nije smisla, ali eto, to znam da je tako bilo. A koliko je izvesno da će se raditi? Pa mora da se radi. Postoje stvari koje ne morate raditi nacionalni stadion, ne morate raditi stadione po Srbiji, ali to je, ne postoji brže i pametnije, odnosno pametnije uložen novac koji će brže da se vrati. Se vrati, da. Možda dobro. Trgovina oružjem i drogom, ali ozbiljno se, država jasno, se baš da. Ne bavi trgovina drogom. Ne bi trebalo. Dobro, nije ista kategorija sa ovim ostalim, naravno, ali ako pričamo i o proizvodnji energije i o tome da će faliti energije, da će faliti to svakako, proizvodnje, a onda do toga da kako si rekao, mašina za štampanje para. Da, eto, hvala Bogu, imamo takvu... Recimo, konfiguracija terena nam to omogućava, jer, pazite, postoje države i većina država nema takvu konfiguraciju terena, da je moguće. I kod nas, daj Bože, mi imamo 33 lokacije, ali nemamo, imamo te tri, gde ozbiljna proizvodnja može da se napravi. I čisto recimo, da, Mađarska nema ni jednu, možda da razjasnimo, da li bi to nešto ugrozilo tokove reka, ekologiju, okolinu, sve to, mislim da je pa da i da i ne zanemarljivo u odnosu na to svakako, benefite, to svakako, ne, sa benefitima
Ja sam označen kao neko ko, zašto sam jedan prvim koji je napisao taj afirmativni tekst, zašto je Srbiji potrebna nuklearna elektrana. A to sam tad teo da pokažem svoju hrabrost, pa sam napisao pre 12 godine. Emir Kusturica je objavio to. Ali, naravno, tad sam bio samo inženjer, sad sam ipak ovladao pisanjem, to ono drugačije, sam jako ponosan na to tada, ali jako brzo sam shvatio da je to naša budućnost, ali i to je nešto, kad Dušan Vasiljević, bili smo na N1, on naš uveni ekolog, i ne znam, pa dobro, tebi će Vučić da ispuniš najveću profesionalnu želju, mislim, paradoksno zvuči tako, ali i zaista kao neko koji bora pisao o tome. Pazite, po tom aktualnom moratoriju na nuklearnu energiju, kada takav je jedan od dva u svetu, je da mi o tome afirmativno ne bi smjeli da pričamo, to je krivično delo. A ja sam mnogo hrabar bio već se pisao. Ovo, mladost nosi svašta sa sobom. Hoću da kažem, to je nešto što bi ja baš želao, ali kada bi me pitali da li bi više volao nuklearku ili Đerdap 3, više bi volao Đerdap 3. Veći je benefit, ali reverzibilna elektrana uz jednu nuklearnu elektranu, pa to je prava stvar. Ali to sad se šalim, ali to je zaista tako. Dobro, znači, da. Jednu nuklearnu elektranu da prati jedna velika reverzibilna, ako je to moguće, a Đerdap 3 to je moguće, to bi bio baš pun finansijski pogled, jer onda ne bi prodavali struju kad je nuklearna elektrana radi 24 sata dnevno, i onda kad je jeftina elektrana ne bi je davali u besenje. Ne, onda je pumpamo, onda pravimo, a onda kad je skupa, kad je nema, kada fali, onda to, i to bi bio baš pravi miks. To bi bio, kad bi me neko mislim, ne posmatram sebe u tom smislu da vladoca neko ko donosi odluke, nemam iskustva. Ja nisam od onih, znači, ja zaista mislim da ljudi kao u godinama kao što Trump, Biden treba da država. Dobro, Biden ima zdravstvene probleme, ali mislim ljudi sa iskustvom. Ako im radi mozak, mnogo će bolje odluke da donose nego ti i ja, iz prostog razloga zašto imaju životno iskustvo. Ali kada bi me neko pitao šta može da uradi za svoju zemlju, to bi bio taj miks. Jer mislim da bi to donelo baš mnogo novca. Dobro, po mom mišljenju, jedini način da neko ozbiljno vodi ozbiljnu državu je da se okruži ozbiljnim stručnjacima, jer niko Ma naravno, ne može, pa imamo mi ljude koji su pokazali, recimo, smenjeni direktor EPS-a Miroslav Tomašević je čovek koji je, pa mogu prosto da kažem, vaskrsao EPS, pokazao nemoguće i svojim stručnostvom i moralnim karaktera, ono kad je odbio da, onaj ugovor sa MVM-om oko privatizacije 11 hidroelektrana, stvarno pokazao prvo znanje, a posle toga i moralni integritet struke. Znači, mi imamo ljude koji znaju, koji mogu, i to je, znači, kad ja se sećam tog perioda kad je, znate da je EPS pao, ide u jednom trenutku ispao iz TENT, i to se desilo za vreme bombardovanja i za vreme mandata Grčića. Znači, tada je bilo bombardovanje. Sve je bilo u redu. I kada su sve energetske kompanije na svetu plaćale ekstra profit, recimo, ne znam, znate, u toj godini je NIS naš, odnosno nije naš, prodali smo ga, nažalost. On je u toj godini zaradio više nego za pare za koje smo ga mi platili. Jer to je bila godina ekstra profite za energetske kompanije, a naš EPS je bio u gubitku. Zato što je neko odlučio da postavi čoveka koji je briljirao. I onda je on uništio EPS, i tad se pričalo, i tad se sećam ljudi koji su briljirao. I sad, kad se pojavljate, to je jedna mako zamka, kad se pojavljate na televiziji, ljudi misle da ste pametni nego što jeste. I sećam se, kad mi je gospodin pitao da budem deo njegovog tima, pošto je rekao, to vam posla, mislim, u smislu, pa da ja budem taj ko će zakuca ekser u EPS, mislim, ono. To je tako delovalo inženjerima, to je tako delovalo ozbiljnim ljudima. Miroslav Tomašević se prihvatio, Miroslav Tomašević ga je digao, ovaj profit koji oni stavljaju, to je, ali on je čovek koji je prošao, kao što sam ja u Putin ve Srbiji išao od sistema administratora, običnog inženjera, nadzora, glavnog inženjera, nadzora, u projektovanju, u izvođenju radova i sve, pa šefa, pa rukovodioca, znači, on je tako išao kroz EPS. Naučio sve. Da. Plus je mnogo pametniji od mene. Ovo, i
Pa ne, njegovi rezultati su merljivi, retko merljivi. Znači, retko merljivi rezultati. I kad vi imate takve ljude, kako to da kažem, to je merljivo. Njegova deca, njegovi unuci će jednog dana moći da kažu da, mi smo potomci tog čoveka koji je spasio najvrednije što država ima. Da li se njemu posrećilo, bilo je pitanje, pa da, bila je slaba zima, bila je povoljna hidrologija, dobro, mi smo rat nije, da nije, smanjimo nečiju vrednost. Pa da, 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 novinari, da. Ljudi, to se seća kad su profesori lupetali, profesori s mog faksa, dete, pa da, što se ti majstore nisi išao, znači, to je kao ono, kao, raduje se što je Novak Đoković izgubio, yes. Kad si ti poslednji put osvojio neki turnir, yes, i pobedio? Ne, kako kaže, ovo... jedan stand-up komičar, on kaže, ovaj, najbolje, kaže, posle dva piva, kad gledam Đokovića, pa kad on promaši, kaže, ajde, ovo bi ja pogodio. Pa da. Da, da. I sad, mnogo je, mnogo je, ali pazite, sreća prati hrabre. Opet se vraćam, znači ja sam fasciniran, mi nismo kao društvo proizveli takvog stručnjaka koji je napravio tako merljive rezultate i vidljive kao što je Miroslav Tomašević. Ne pamti ga, ne inženjerska, elektroinženjerska, ne postoji. Može neko iz oblasti kulture, iz oblasti, dobro, sporta, bio bolji, ali, znate, taj merljiv rezultat, možda je on bio pravi čovjek u pravo vreme na pravo mjesto, svakako jeste. Ovo, ali, znate, ja sam, kad ga pitali su, jedan naš viđen čovjek me pitao, šta bi kao, s kim bi volao da radiš? Pa ja bih volao da Miroslav Tomašević ponovo bude direktor EPS-a, a ja da mu budem jedan od saradnika. Aha. Ja mislim da bi posle 10 godina moja vrednost na tržištu bila neograničena. Da, da. To je svakako lepo, lepe, ovaj, lepe reči i za njega. Ja ga znam dok nije postao, još iz vremena dok je bio u EPS-u. To nisam znao, to nisam znao da ga znaš. Na par nekih sastanaka koje je on vodio, ja sam bio prisutan, ne mogu da kažem ni da sam učestvovao, ali bio sam prisutan, ovaj, i stvarno iz te perspektive imam ovako, ovaj, jako lepo mišljenje o njemu. I eto, pomenuli smo, ovaj, ja se iskreno nadam da ću imati nekad tu privilegiju i da ga ovde, ovaj, ugostim, bilo bi lepo. A ovaj, pa inženjerska struka u Srbiji dugo nije proizvela takvog inženjera. Znači, ako bi neko trebao da bude, da priča, kako se ovo zove, glas inženjera, znači, to bi bio on. Ja se slažem s tim, a ovaj, kad uspem da dođem do njega, nadam se da će se i on složiti. U svakom slučaju, evo, možda i lepo da završimo ovako sa, ovaj, lepim rečima, da kažemo, za njega. Ja bih voleo još da pitam samo nešto što apsolutno nema nikakve veze sa inženjerskom strukom. Izvoli. Odakle tolika ljubav prema Interu? Aha, pa Jürgen Klinsmann je 1988. bio najbolji, kao klinac, bio najbolji strelac Šuli. Ja sam gledao Bundesligu. Srici oca su često išli u Minhen i Frankfurt, i znate šta je najlepše doneti detetu? Dres. Tada je bio moćan Bayern. Ovo, i Lothar Matthäus i Andreas Brehme su bili najbolji igrači Bayerna, i oni su prešli u Inter. I ja sam baš mali bio i sećam se, bilo je polufinale kupu UEFA i Inter je pobedio Bayern u Minhenu sa 2-0, a to je meni tada bilo ono kao wow, ovi su vanzemaljci. I onda sve to, onda je došao Klinsmann koji je bio kao ne znam šta. I Jürgen Klinsmann je te sezonke došao, osvojili su Scudetto, trener bio Giovanni Trapattoni. Sećam se, to bilo ovo kako zove, i posle toga počeo da gledam. A onda posle počeo da gledam i ono sve, ja sam neko ko
Piče se mi, kako sam odlučio da upišem ETF, ma naredili mi, mislim se, ne možemo se, ja sam pratio tržište, razmišljao o svojoj budućnosti, ma kaki će, ali rekao, možda biraš između elektrotehnike i elektrotehničkog i to je to. Ja se volim istoriju, jedini predmet koji nisam dobio, pa, znači, iz ovog sam došao baš daleko, za prosječnog građana, ali i iz fizike, iz matematike dobio sam sve ocene koje postoje. Aha. Jedini predmet koji nikad nisam dobio manje od 5 istorije, ovo, a Inter je nastao 9. marta 1908. u restoranu Orologio u ulici Via Bonaparte u Milanu. To je bio stečište umetnika, naučnika, novinara, progresa i građanske elite, a nastao je odcepljenjem od Milana. Fudbalski klub Milan se zove, ne Milano, nego Milan, AC Milan, Asociazione Calcio Milan. I mogli su da igraju samo Englezi, a onda su se Italijani bunili, pa su mogli Italijani. A pošto je Milano mondenski grad uvek bio, uvek će da bude, jedna grupa biznismena koja kaže, mi da napravimo nešto novo, kao šta, mi volimo futbol, počinje tek uzimo mahove u svetu. I kao ajde napravimo, i naravno, gde će se zove, u restoranu Orologio. I Inter se ne zove Inter, on se zove Internacionale. Nebo je bilo crno i plavo i mesečina luminiscenca se osvetila, zato boje su crne i plave sa onom žutom, to je ta mesečina. I rečeno je, za Inter će moći da igraju svi, bez obzira na nacionalnost, veroispovest, rasu, bitno je da su talenti, za Inter će da igraju najbolji. I on je 908. nastao, 910. već bio prvi put šampion Italije, da nije ga Mussolini, da, izvaćemo se Internacionale, jer smo mi braća sveta. I to je ta neka priča, kao, eto, je romantična priča. Posle, to mi Ćale poturio, tako da pročitam, jer kad sam bio klinac nisam volao ni da čitam. I onda me to zapalilo i onda sam počeo, nisam više bio navijač Bajerna, nego sam bio navijač Intera i eto, tada to traje, bio onaj post 90-ih, ali dobro. Aha. Sad je to opet konkurentno, jedan tim, ovako dobro, lepa priča, ovako, eto, to mora čovjek da ima neke hobije i da se prazni i da voli nešto sa strane. Posle toga sam volio i Ferrari i sve to, ali sve što je vezano za Italiju, onda sam 2003. počeo da, to je bila moja odluka, nijedan elektroinženjer ne zna italijanski, pa sam počeo da učim italijanski, pa sam probao i dva leta u Reggio di Calabria, to je grad na kraju jugu Italije. I tako to, mislim, dobro, tamo je najpopularniji Napoli i Maradonin dres se i dalje prodaje, ako je to po dizajnu obična majica u odnosu na sadašnje dresove, ali na jugu Italije baš vole Napoli. Inače, tada je Regina igrala prvu ligu, ali bez obzira, Napoli je bio broj jedan, a ove sa sever uopšte, Juventus, Milan, Inter, nisu tretirali. Pa ja iskreno da budem, ne znam... Znam dosta ljudi, pa mi je to zanimljivo i da čujem tvoju priču. Znam dosta ljudi koji navijaju, i to onako pasionirano navijaju odavde, ajde da kažem, kad mi kažem odavde mislim na Balkan, imam i par drugara. Inter kao klub, ima ih i za Milan koji navijaju, ima ih i za Romu koji navijaju, i to je ovako vrlo... Pa naš fudbal ne vredi više da se gleda. Dobro, naš je, ajde, druga tema, i kao to je naše, pa su se svakako podelili u crvene i crne tabore, ali, prosto nema drugačije, kako kažem, to je, to se nasleđuje, to nema veze s drugim, ali, To te dede nauči. Teško da znam, da, teško da znam, osim, mislim, evo meni, da se zna u kom sam taboru. Dobro, u istom smo što se toga tiče, ali, to je sad neka druga tema, ali, eventualno za Engleze, da sam video i to, možda ono Arsenal, Liverpool, da sam video da ima ovde nekih kao tako fanova koji vola. Kad imaš istoriju, neku lepu priču vezanu za klub, vezanu za nas. Uopšte ne znam za druge, za španske klubove, nemačke, ne znam da je neko sad kao, to volim. Inter, to je posebna priča. Inače, taj restoran Orologio je, nažalost, srušen, kao što kod nas ruše da bi napravili nešto, to je, pazite, restoran iz 19. veka, kultni restoran koji je imao, znači, nije za džabe Inter tamo osnovan, i nije društvo iz tog restorana
napravilo klub. To je zaista bilo stečište progresivne misli toga 19. veka i sve to. Ovo, srušili su ga i napravili zgradu. Aha. Mislim, ali to je bilo nešto tako brzo, ja sam bio u Milanu kad se to posle desilo, ovo, i on je nestao, srušen je, napravljena zgrada, halabuka bila, naravno, ali kad su ga srušili, kraj priče bilo. Ovo, znači, investitorsko, opet se vraćamo na priču, ništa mi nismo izmislili, ni korupciju, ni investitorsko nasilje, ni sve to. Čudo se nisu instalacije zapalile. Pa dobro, instalacije mislim, ovo, ovo, da, ali ovo je, srušili ga, ništa bilo, srušili ga, kupio je neko, lokacija je zaista dobra, Via Bonaparte, to je centar Milana, i to je, da, ali to je kao kod nas da slušate znak pitanja, mislim. Samo što je ovo svetsko karakter. Miloše, hvala puno, ne znam šta bi ja stvarno... Uživo sam. E, to mi je drago jer ja jesam i stvarno prešli smo onako, da kažem, sve teme koje sam voleo da pređemo, da li smo baš odgovorili na sva pitanja, da li smo baš sve pomenuli, ne znam, sve ono što je meni palo na pamet smo se dotakli. Vidim kad smo došli do fudbala. Dobro, to je za kraj tema, hvala ti puno još jednom. Hvala i tebi na pozivu. Eto, to je to. Vi nas pratite, budite uz nas, ako niste to uradili, obavezno se subscribeujte na kanal, lajkujte, delite, komentarišite, pišite na društvenim mrežama, to je to i vidimo se, čao.